gde je ova lutkica, gde si Saškica? Čekaj, prvo te malo snimimo, kako si mi lepa vidi je. Ne, ti se ne menjaš, ženo, ti si, kako da ti kažem? Kao vino. Ja se sjećam, bio sam klinac, znači kad se ti pojavila na televiziji, bukvalno dete sam bio. I ti si bukvalno ista. Ja ne znam što ti koristiš, jel to neki posebni tretmani, jesu to neki posebni ljudi koji brinu o tebi, o tvom izgledu ili šta se dešava? Ne koristim ništa i sve što imam na sebi je prirodno. Jeste. U tome je čar i moć i mog izgleda. Hvala ti pre svega na komplimentima. Istina, nema šta. Ali ja mislim da to pre svega ide iznutra. Kada je čovek zadovoljan sa sobom, svojim životom, svojim poslom i tako dalje, kada je ostvaren, jednostavno iz njega izbija ta neka pozitivna energija, nešto što je lepo, što zrači, oči vam sijaju i kad se osmehnete, to je onaj pravi, iskreni osmeh. Jeste. Znači, nema foliranja. To sam sa Cecom skoro pričao i baš mi Ceca to isto kaže. Znaš, to je definitivno to nešto iznutra, jer i ona je prelepa, znači tu nema šta. Jeste, jeste. Moram da te pitam ovo, evo, da skratimo priču, što... Šta se ovo dešava, Saška, na estradi? Dakle, potpuno jedno ludilo je zavladalo, gde se mnogi razvode, gde su razne provokacije. Sada, evo, recimo, imamo Harisa i Melinu, pa Dragana i Toni su se razveli. Dakle, kako je tvoje viđenje stvari? Jesi ti znala, ti si dugo godina na estradi, jesi znala uopšte te neke priče da tu ima varanja, da tu ima prevara tih ljubavnih i ostalog? Pa dobro, nije to samo na estradi, to je i u ovom životu normalno, bez obzira ko se bavi kojom profesijom. Znači, to nije vezano za profesiju. Ali dobro, mi smo javne ličnosti i onda je to ljudima nekako smo... Ja uvek kažem, kao na tacni dođemo nekako, pa se kao sve sad vidi. A ja vidi kakav je stavila Karmin, kakav je frizura, kako se obuka, ne znam, ovako, onako. I, Bože moj, uvek ćete naići na ljude kojima se dopadate i kojima se ne dopadate. Jeste, tačno. Tako da, ali što se tiče tih razvoda, mislim, prosto ja sam uvek za to, pa bolje i jedan dobar razvod, prijateljski odnos, nego loš brak, trpeti nešto, ako vas neko maltretira, ako vas neko, ne znam, nija šta već, i ako je nestala ljubav, ako je nestalo sve ono što je vezivalo dvoje ljudi, tako da jednostavno bolje onda to. Ali morate pitam ovo, pojedine tvoje kolege su izjavile kako su oni znali da to već duže vreme traje da Melina vara Harisa. Znači, to se znalo na estradi? Pa mislim, ja ne znam prosto ko se bavi, mislim, ko ima vremena da se bavi tuđim životima, šta ko radi, da li živi u dobrim odnosima sa svojim suprugom ili ne znam, nija šta već, jel radi, koga tu vara i šta više mi je, mislim, ono, tako da ja gledam svoj život, što kažu, i trudim se da budem srećna sa svojom porodicom, da što više imam pozitivne misli, da mi je lepo. Ovaj ostatak života koji mi je ostao, to samo Bog zna koliko je to, nije ni bitno, ali da ga lepo provedem, pa daj Bože, mislim, ali dobro, ne bi valjalo ni mnogo sad nešto dugo, dugo. Što duže, to bolje, Saška, čuti. Znači, stiže novo doba, bit će svašta nešto zanimljivo, ne valja to propustiti. Da, pa šta će svet bez mene? Šta će svet bez tebe, bravo. Ali zašto me zanima? Evo sad pojavljaju se neke priče da je sad da li to neko plasira namerno, da li su to neke teorije zavere, da li je nešto. Naprimjer, kao kažu, ok, Melina jeste varala Harisa, ali i Haris je kao muvao mnoge koleginice. Je li to, ima neke logike i istine u svem ovome, s obzirom to da se on ponaša kao povređeni muškarac koji iznosi, ono što se kaže, i prlja veš negdje. On bukvalno sad Melinu podbada. Recimo, jesi se ti našla u nekoj situaciji da si primetila da je Haris, ne znam, muvao neku tvoju koleginicu, da je možda tebi se udvarao, da je nešto bilo do sada tako? Pa, meni se nije sigurno udvarao i meni se slabo, ko uopšte, meni se u stvari niko nije ne udvara, šta će mi se udvarati? Je li moguće? Ja imam moguće, ne, a i kad sam bila, i mlađa kad sam bila, nekako, ne znam, da li ovi muškarci zaziru od mene, da li su zazirali od mene, jel? Ja sam 30 godina u braku i tako dalje, to je sad normalno, jel tako? Ali kad sam bila mlađa, pričam, kad sam bila devojka, nekako su imali neki gard
prema meni. Ne znam zbog čega, ne znam o čemu se tu radi, ali prosto ljudi dok vas ne upoznaju, ne znate kakvi su. I onda na prvu loptu, aha, ne, nekako deluje, ne znam, ja, da. Delujem na ljude toliko opasno. Bojete se, ili šta? Bojete se, plašete se, plašete se muškarci. Ali što se tiče toga ko je se kome udvarao, aha, ja stvarno ne znam, mislim, ne mogu sad za Harisa ništa reći, ali bilo je dosta takvih koji su, naravno, dok sam, kažem, opet bila devojka, mm-hmm, sa estrade, koji su mi se udvarali, pokušavali, to je pokušaj, predudvaranje. U ono vreme, 90-ih još, To se zove predudvaranje. Oni probaju, pa ako prođe... Ali, ja naravno ne bih o tome pričala, su to sada oženjeni ljudi, imaju svoje porodice i tako dalje, mislim, to je ono. Dobro, ti si bila lepotica, nekako normalno je da će da se oni udvaraju, ako su bili u tom trenutku i slobodni, mislim, i to. Da, pa dobro, bilo je i ovih, i, da, pa sad ne baš, ali dobro, bilo je i ovih i onih, ali jednostavno, ko ne voli da vidi lepu ženu, da, ako ne voli da vidi lepog muškarca, mislim, prosto to je negde normalno. Dobro, ali današnje vreme je donelo, Saška, izvinite što te prekidam, drugačije, pošto smo već kod toga. Sad, ako muškarac udeli kompliment ženi, evo recimo kao ja tebi, oni onda kažu, ovaj se šlihta. Znaš, ili tako vidim, nešto? Ne, mislim da... Ljudi danas drugačije gledaju na stvari. Pa da, verovatno. Ja sam malo staromodna, mislim da po tom pitanju. Ne, nema tu šlihtanja. Ja to ne smatram da je to šlihtanje, prosto to je nešto što je normalno, mislim, jednostavno. Da. Kažeš svoje mišljenje. Jeste, tačno. Ja najbolje znam da li ti misliš drugačije. Tačno. Mislim, jer ja to vidim sa ovim godinama, sa svojim iskustvom, normalno. Jeste, naravno. Jel tako? I ko ima malo tu nešto, kefalo, jel tako? Kefalo, ono što se kaže, da. Neki klikerčić, on će da ukapira odmah da li je to tako, kako ta osoba kaže, ili je to drugačije, ono, i čim se okreneš, ono, vidi ova, mislim, jel, u tom fazonu. Jeste. To otprilike... Jel tebe šokirala vest što su se Toni i Dragana razveli? Pa iskreno, jeste. Mislim, šta više može da me šokira? Ako može nešto da me šokira danas, jer prosto toliko stvari se ružnih dešava, malo se dešava lepih stvari. Da. Ali jeste, iskreno da kažem, jeste me šokiralo, prosto zato što sam mislila da je njen brak zaista stabilan i tako dalje. Mislim, eto, nekako mi je bilo ono... Da, sve ti je delovalo. Eto, baš tako mi je, kao što si rekao, šokiralo. Šokiralo te. Ja, pa rekao, baš mi je, i prosto mi je onako žao, ali opet kažem, bolje i taj dobar razvod, i svako na svoju stranu, Bože moj. Tačno. Niko bez nikoga nije... Dragana je presekla i završava. S obzirom na to da se svašta priča, mislim, isto se polemiše o tome šta je razlog što ga je Dragana ostavila i to... Pa čak se pominje i da su isto pojedine koleginice, dakle pevačice, mešale svoje prste, pokušavale da zavedu Tonija, želele da se ono bukvalno oslade u tom dvorcu, bogatstvu, ja, da preotmu titulu Dragani i ostalo. Dakle, pa dobro, ti znaš šta, mislim, ljudi, ima ljubomornih ljudi, ima svakakvih, mislim. Da, ima ljubomornih ljudi, ima zlih ljudi, malo je onih koji su pozitivni, onih koji su dobro, koji misle dobro. Da. A nijedna normalna osoba, pozitivna, kao što rekoh, neće zabadati nos u takve stvari, u tuđi brak, u mešati se u tako nešto, mislim, i to van pameti. Ne znam koja je to koleginica. Ajde, reci mi sada tu neku koleginicu. Pa evo, ja pitam tebi, jel ti znaš? Ne znam koja je to koleginica mogla da se njenom suprugu da se udvara i da, mislim, tako... Mislim, pre svega to je jako... Meni je to bljak, fuj, ružno, odvratno, bljutavo, povraća mi se od nečega kada čujem. Da. Mislim, jednostavno, traži sebi, ako si, ne znam, razvedena i sama ili nebitno, kako god već, traži sebi tamo na drugoj strani, toliko ima, pun je svet muškaraca, pa prema tome bira i tako da prosto... E sad moram i ovo da te pitam. Vesna Đugani se nedavno oglasila povodom tih razvoda i
pojedini su je podržali. Šta, nećeš mi valjda reći da se i ona razvodi, jel? Ne, ona se ne razvodi. Pa nemoj, molim, ajde, više, svi se. Ali znaš što je bilo? Narod je negde komentarisao, znači pojedini su je podržali, pojedini su osudili i kažu kao, pa šta ona, kaže, ima da se meša u razvod Dragane i Tonija, a Harisa, ne, to kad je i Đole se razvio od slađe. Kad se ona već umešala odavno. Pa mislim. Ali, opet, ja moram da kažem zaista najiskrenije. Znači, ne možete ljude osuđivati generalno. Svakoga sada osuditi, aha, to je to, pa to je tako i to. Ne, jednostavno, ne možete ući u ničiju glavu šta ko misli, šta je ko radio, zbog čega, kako i tako dalje. Tako da, i niko, ja uvek kažem, ali niko ne može da jedan brak rasturi. Znači, sad da dođe neka moja koleginica i sad se udvara mom suprugu. Da, da. Ona možda se udvara do besvesti, do Svetog Petra. Možda se udvara. Ali ne može to ako je naš brak stabilan. I ako kod nas dvoje sve funkcioniše, mislim, ne samo kod nas dvoje, pričam uopšteno kod ljudi, kod bračnih parova ili kod veza, nebitno je, ne mora to samo biti brak. Znači, ako tu sve funkcioniše onako što bi se reklo, sve, nigde ne cvetaju ruže, to da se razumemo, nema idealnih brakova, to ne postoji, niti idealne žene, niti idealnog muškarca. Ali, ako funkcioniše tako na jednom normalnom nivou, znači, jedno poštovanje, jedno razumevanje, jedan kompromis, prosto, tu onda nema mesto, ne može niko ništa da umeša svoje prste. Ne može niko ništa da uradi. Jesu pokušavali tebi, Saška, da rasture brak tokom svih ovih godina? Pa naravno da jesu, ali ti neću reći niko ništa. Jesu, mislim, prosto, zli ljudi su zli ljudi, ja to uvek kažem, ali dobro, onaj gore gleda sve to, pa sve to lepo vrati, sve to dođe na svoje mesto. Ja uvek kažem, da ljudi treba da vode računa mnogo više šta rade, šta pričaju, kako se ponašaju, jer kažem opet, onaj gore sve to lepo namesti i vidi, kockice sve sklopi. E, samo moramo, Saška, da prokomentarišemo aktualne dešavanje iz Zadruge. Misliš iz elite? Iz elite. Pa to ja stalno kažem. Jesu oni elite tamo, ovi učesnici? Pa nemoj, nemoj. Čekaj, hoće da kaže da niko nije elita. Da tamo nema niko ko pripada eliti. Nemoj me, molim te zasmejavati, mislim. Dobro, to je simpatično. Elita. Neću to komentarisati, mislim, što je elita, ko je cijela elita. Ja ne mogu da popamtim imena koje je ko tamo više. Jel da? Eto ti, toliko je o eliti. Dobro, znaš recimo sigurno neke. Ajde, znaš na primjer Ša. Evo, Ša je recimo... Ja, baš si našao elitu, strašnu elitu si našao, Bože, dragi. Jao, šao. Pa nekako je on najaktuelniji sada zbog ove ljubavne veze sa Mijonom. Umešao se Stanislav. Uvek neko treći mora da... Jel veruješ da je meni... Meni je prosto žao. Evo, sad moram odmah da ti kažem kad si spomenuo Ša, da mi je... Ja njega znam, ne znam, pratio si ti i Farmu i ne znam ovo i ono i sve to. I mi smo imali zaista jedan veliki, veliki sukob koji ja nikad nisam zaboravila i niti sam se ikada pomirila sa njim, jer prosto to nije, ni ne treba mi to i tako dalje. Znači, on je bio jedan momak, kako da kažem, koji je nabusit bio, pun sebe, sav je bio pokvaren, namazan, ne znam kako bi to objasnila, bezobrazan, beskreno bezobrazan, nije poštovao starije i tako dalje i tako dalje. Ja, znači ja sam njega zapamtila kao takvog, znači i lošeg momka za mene. Možda za mene. I, međutim, ja sada vidim totalno jednog drugog čoveka u godinama, koji je u debelim godinama i kojeg je meni, veruj mi, lično, žao. Ja ga sažaljevam. Ja ga sažaljevam, jer ja stalno, kad god upalim televizor, kad god upalim elitu, pogledam, on cmizri, on plače kao neka sekapersa. Brate mili, šta je to? Ja sam žensko, ja nikada nisam plakala u Zadruzi. Pa šta sad, ako se zaljubio, znači treba samo da plačeš. Bože, onda treba ljudi oko mene, onda treba ljudi da plaču ljudi, mislim, ne razumem. Znači, valjda treba da budeš
srećan ako si se zaljubio, treba da budeš veseo, srećan sa tom osobom i tako dalje. Znači, to za mene nije normalno. Ono ponašanje je van svake pameti. Da. Jednostavno, ne znam kako bi to... To se ne može opravdati. Da. Zaista, to se ne može opravdati. Da ti stalno plačeš, brate, ili šta je to? Pa koji si ti muškarac, ne kažem, ali mislim, zna se zašto se plače, ne daj Bože, daleko bilo. Opasna je vam i ona. Ma... Opasna je, uff. Pa on ne bi, se zaljubio, eto, ona to koristi. Ni nju ne pamtim čak kao, tako kao što si rekao, i ona je bila manja od makovog zrna, jer smo bila zajedno u zadruzi. Ona je bila, kažem ti, manja od makovog zrna. Nije je postojalo, ko je znao za jednu Mionu, ko je Miona, mislim, ono, jel? Okej. Okay. Ali je skapirala na koji način da se istakne? Ali je, ona je htjela da se bavi pevanjem, ona se kao bavi pevanjem, nije kao, jel, bavi se pevanjem, sve okej, okay, poštujem, to cenim. I volim kod mladih ljudi kada žele da napreduju, kada ostvaruju svoje snove i žele da ostvare svoje snove. I ja sam bila mlada i ja sam tako želela svoje snove da ostvarim. Da. Ali... čovek mora da bude iskren sam prema sebi. Kad staneš pred ogledalo i ti moraš da znaš, ja sad mogu da mislim da sam kraljica draga. Da. Ali nisam. Da. Znači, prosto moraš da budeš iskren prema sebi. Ajde ako nećeš da budeš prema drugima, ali prema sebi moraš biti iskren. I onda na takav način kada razmišljaš, onda tako moraš i da stojiš čvrsto nogama na zemlji. Ali vidi... Da ne lelujaš i da ne lebdiš kao neki... Ali vidi, u nečemu je ona dobra. Nešto ona ima kad ona zaludi te muškarce. Evo, zaludila je Ša, zaludila je Stanislava bila za sobom. Znači, okej, posle su raskinuli, ali oni su trčali za njom. Ne bih ja to tako nazvala, nego mislim da druga strana je slabašna i nema tu moć, nema tu jačinu i onda šta... Da se nosi sa svim tim. Da se nosi sa svim tim. A kažem, što se nje tiče, da, nisam dovršila još ovo, apropo tog uspeha i tog pevanja njenog i sve to. Znači, nije bitno, ja se sećam vrlo dobro i nje i čak i imali smo male neke čarkice, ali ništa specijalno, kažem, nje nije ni bilo, nije ni postojala, ni ona meni bila interesantna u tom nekom smislu da bi ja nešto nju ni komentarisala i tako dalje. Ali čovek mora da ima nešto u sebi. Neko ko želi da se bavi javnim poslom, pevanjem, glumom ili javnim poslom, jednostavno mora da ima nešto, taj neki X faktor. To je potrebno. Možeš ti da pevaš kao Slavu i to je malo teže da ćeš ti bez nekih ostalih drugih faktora koji su potrebni da se sklope onako kao kockice, da ćeš uspeti. Ali ako sad uzmem u obzir, evo, Miona je uglavnom hladna, vrlo je onako oštra i to. Da li jedna hladna, ne mislim sad da je to ona, naravno, ali evo da kažemo, recimo, da li jedna hladna kučka može da uspe i da prođe na estradi? Kučka. Pa ja nju, mislim, ti sa meni pričaš o Mioni, ali ja bi ja bila s njom u zadruzi. Ona ne da nije kučka, nego mislim... Ne mislim da jeste neko... Nego kažem, generalno, da li tako jedna, da kažemo, pošto uvijek smo govorili o karizmu, uvijek ono, e sad reko, ne znam kako se zove, da li reko, može neko takav da uspe? Pa to sad nema veze sa hladnoćom i sa toplinom, mislim, to nema veze sa hladnoćom i sa toplinom, mislim, realno. Ma hoću da kažem jednostavno, taj X faktor, šta god to značilo, da li je to lep osmeh, da li je to lep pogled, da li je to, naravno, pored talenta, glasa, sve to stoji, ali da bi postigao tako neki uspeh, to što ona želi, jer ja znam što ona želi, kako ona razmišlja, sve mi je to jasno, sve je to lepo, ali ona to nema u sebi. Jasno. Znači, nema to u sebi. E sad, jednostavno, Bog to ili ti da, ili ti ne da. Ti to ne možeš, možeš ti to kao da vidiš kao, aha, vidi kako ovaj, pa ja ću to tako treba. Pa ću ja sad kao malo tako to, ali ne. Ne, to se vidi ako je, jer publika
kad izađeš pred publiku, pred narod, da uzmeš mikrofon i da pevaš, ljudi vrlo dobro, najbolje znaju i osete kada ih foliraš. Bravo. Ako se ne smeješ iskreno, tačno. Ako počeš tamo nešto da se kočiš, da filozofiraš, da... Ne, to nikako. To nikako. Tako da... Matora i Ša su se negde našli, oni su dobri drugari. Mislim, oba imaju te neke, da kažemo, očigledno pogrešne izbore kad su ljubavni partneri u pitanju. Pa, Matora, ja sam 1000 puta reka za Matoru. Mislim, opet moram, vraćam se to, aha, i nju znam i, ovaj, evo, za nju zaista imali smo isto takođe ovaj, velike svađe i tako dalje. Međutim, moram da kažem najiskrenije, Matura je neko koji je dobar čovek. Ali zaista, ko je dobar čovek, na stranu te naše svađe i sve te čarke i sve to što je bilo. Znači, ona je dobar čovek, ona je neko ko je previše emotivac, to je njena velika mana. Da. Kad bi mogla to, da, barem da dozira, nekako da smanji, da nekako tu nađe neku sredinu, ovaj, da to izbalansira, to bi bilo super. Međutim, ona se pre svega uvek zaljubi u pogrešne koji je iskoriste. Jer Matora je neko ko je veliki kavaljer. Da. Ona je onako... Galantna, džek, ona voli idemo, to, da. Idemo, ono, do kraja, srcem, i nema voli tu srce. Šta. Ono što se kaže, baš voli. Da, baš voli i ona je jedna topla duša. Matora je jedna topla duša. I ona je zaista, ovaj, kad kažem, ali opet trebala bi nekako da se, ne znam, trebala bi da to balansira, kao što jasno rekao. Da to bude... Da se izbalansira, da negde pronaći ono, jeste, pa da kažemo, ne, iskoriste i uvek neko. I onda je šutnu i onda ona jadna pati i onda... Pa kao meni prosto, plače onda, pa... Pa i onda... onda jedno... znači, Matora i Ša jedno drugom na ramenu mogu da budu, mislim. Još ovo. Reci mi, molim te, Anđelo, viš kako je Anđelo opasan? Anđelo je, znači... A što si prevrnula očima? Jo, Bože, opasnosti, teške opasnosti. Da. Pa dobro, to se priče. Zaljubila se Anita u njega? Ma ko se tu u koga zaljubio? Misliš da nema te tu ljubavi? Ne, mislim nikakva ljubav da je tu u pitanju. Možda s njegove... Ma nema na kraju... Ne. Ne mislim da tu ima ljubavi, jednostavno... Anđelo voli Teodoru i dalje. Da se priča, pa da... Da, ja sam to čak i primetila, da to ne može sa ovom malom to da... Ovaj, da dobije ono što je zapravo. Ne. Mala Teodora Džehverović je tu udarila pečat i to je to. Završena priča, nema tu ova šta da traži. Jel da? Ne, o to može samo da bude eto tako kao, a kad budu izašli to će samo da bude onako... raspad sistema i to, eto, vrti se malo priča, eto, da se priča o njima. Ako se Anđelova mama umeša? Pa sad, može mama da se umeša koliko god hoćeš, mislim, to... Mama je tu glavna. Pa mama jeste glavna, ali, da, u stvari, i mama, da, i porodica njegova, oni, vidiš, to sam i zaboravila, dobro sam me podsjetio, oni tu kroje kapu. Ko je dobar? Znači, ova mala Teodora Džehverović, brate, lepa devojka, zgodna, peva super, uspešna i sad kao ona nešto, ona kao ne odgovara. A ova, mislim, van, pa svake, van svake pameti, sve je otišlo do đavola, majke mi moje. I kako se odvija situacija, evo, juče, čini mi se, prekriče sam gledao isto, ja mislim da će Aneli nervni slom doživjeti zbog Janjuša. Jel on ju zeza, Saška? Jel on ju vrti oko Janjuš se zeza sa svakom. Pa Janjuš je, kako ljudi ne kapiraju njegov fazon. Ja sam rekla, uvek kažem... Vidi njegov fazon, zeza je on ju, ona doživljava nervne slomove, plače... Pa dobro, kad je sebi to dozvolila. Ako to ona sebi dozvoljava, nego onda doživljava. Da. Zašto to sebi dozvoljava? Zaljubila se i ona. Ma da, ma jeste. Šta je bre to, Saška, tamo? Svi se nešto zaljube, odlepe, načisto. Ja ne znam, izgleda su njima vrane popile. Izgube pamet, totalno, da. Vrane su im popile mozak. Šta im se dešava, ja stvarno ne znam. Ali ovaj Janjuš je jednostavno tip koji je trebao, ja kažem, on je uvek trebao da se drži onog svog imidža. On je čovek od humora, od zezanja, dobar je za društvo, za šalu, tako, za... Odličan je. Da. I toga je trebao da se drži. Te varijante, te sa ovom, te sa onom.
Jedino kome nije mogao da parira i s kime nije mogao baš dobro da se nosi, to je Maja. Maja je injekcija za njega. Znači, Maja ga dovede do ludila, znači. Pa dobro, ne, eto pa, ali ja mislim da on to glumi, da glumi to. Misliš da je pušta? Da, da, mislim da pušta Maju. Mislim da se malo plaši, da se on malo povlači, jer Maja je malo luda, ona kad krene da gazi sine, znači, nema kod nje cile mile. Pa ja kažem opet, koliko ti neko dozvoli, kako ćeš se ti ponašati, jednostavno, to... Za mene, ne znam, ne mislim ja tako da je Maja za njega tu nešto, ne. Misliš da ne? Ne, znači... ipak on to pušta pa kao ajde dobro, malo. Dobro, Maja se sad zanima Stanislavom. Sad Maja, je Stanislav, ja sam rekla kad je Stanislav ušao, evo, sad ćeš da vidiš, svi će da budu tu. I Maja, ja sam to prognozirala odmah, da će Maja tu da se približi i baš je tako i bilo. Jeste. I tačno sam znala. Pa dobro, dečko. Pa dobro, Stanislav fin, kulturan, radi, jeste, ima love. Da, jeste, e pa da, to je njima vrlo bitno, da se ima love. Da imaju, da, pa no, molim, pa ko će se platiti te grudi, ko će platiti sva ta usta, pućenje, to, znaš, kako ćeš se napućiti bez tih usta, mislim, razumeš, kako ja ne umem to, ja ne umem da se napućim. Boga mi, Stanislav znači, će švorc ostati ako bude. Tako da, na sve oni to misle, nema tu, to su sada, tako, to. Ej, i samo još evo te pitam, ovo nećete zadržavati više, Lakić, Ivan Marinković, Jelena. Šta, ne znam, nisu mi oni baš nešto interesantni. Misliš da nisu zanimljivi? Pa meni ne, eto. A Miljana Kulić? Pa, šta reći više o Miljani mi. Jel fali Marija u realitiju? Pa neću reći da niko fali, ko je falio, taj je tamo, jel? Mislim, za koga produkcija smatra... Ali ljudi prosto komentarišu, kažu, jao, fali na Marija da uđe u realiti. Prosto, Marija ima tu neku, da kažemo, ono... Ja mislim da... Pozitivnu energiju, da nas nasmeje, da... Marija fali Miljani. Marija fali Miljani. Ne fali ona nikome ovako drugom, nego Miljani fali, jer Marija... sve konce vuče i Miljanu uči šta treba kada da uradi, šta treba da kaže, kome, kad će sa kim da se posvađa. Znači, ona je organizator, ona je mozak te cele priče sa Miljanom u realitiju. Znači, ona je ta koja to sve osmisli da bi, ne znam, Miljana bila interesantna i tako dalje i tako dalje. Ali mislim... Ne, ja mislim da Miljana nju ne ferma više, toliko. Pa ne ferma kad nije sad unutra Marija. Misliš, pa nije ona nju nešto pretjerano fermala, mislim, malo jeste zbog alkohola možda i tako nekih stvari. Jeste, jeste. A Zolander? Jeste, jeste. Nije Marija mogla da utiče na Zolandera mnogo. Večna Miljanina ljubav. Da. Zola. Jeste, pa jeste tako. Jeste, da. Zolander je opasno. Reci mi, molim te, da li ti je žao što je Mensur napustio reality? Da li što je izašao? Pa, dobro, ako je izašao, znači da je trebalo da izađe. Pa, verovatno. Pa, da. Mislim, šta? Pa šta ima da mi bude žao ako je izašao? Ne znamo sad te dogovore, ugovore i ostalo i prosto šta se tu izašao. Pa ne, čim neko izađe, mislim, to je meni... Meni nikada nije bilo žao, na primjer, i tamo kad sam bila u realitiju. Šta ima da mi bude žao ako je neko izašao? Znači, trebao je da izađe, došao je red na njega da izađe i molim lepo, nema tu šta da se žali. Ne, ide svojoj kući, hvala Bogu, živ i zdrav. Okej, sa manje ili više para, i to je to. I to je to. I lepo. I moram se ovo te pitam ovo, reci mi, pošto se jako šeruje po društvenim mrežama snimak sa Vesnom Rivas iz parova gde ona, ono ulje mažete na sebe i to. Da, jeste. Šta se dešava, reci mi, sa Vesnom si dalje u dobrim odnosima? Jesam, sa Vesnom, da, mi smo okej. Ja volim, privatno volim Vecu i mislim, draga mi je ona i tako da... Što vas je ne spremite neki duet, nešto da zapevate? Vidiš, nisam razmišljala o tome. Stvarno bi trebalo malo. Nisam razmišljala o tome. Jedna crna, jedna plava. Da, crnka i plavuša, Europrem, kad se pomeša, to će ludilo da bude. Znači, vas 200 hit. Ej, ljubim te puno, hvala ti na svemu. Hvala i tebi. I kako se zove, i hvala ti što si uvek iskrena. Uvek. I zanimljiva iskrena. Hvala. Hvala.